to kola? Ali zašto je tako mala? A ja sam imao više sreće. Oho! Da, ja sam dobila ogromnu flašu i sve to je moje. Ne mogu da verujem svoj sreći. Hej, Miley, vidi ovu kolu. Da, mrvica. Ali trebalo bi da bude ukusna. Hej, a zašto ne mogu da iscedim? O, da. To je prelepo. Pa je to sve sam pojela. Nastavite. Dakle, sad ja. Hej, šta je to? Zašto se ne istiska? Hajde. Nešto nije u redu tu. Okej, smislio sam nešto. Da. Tako je bolje. Još malo. Uspeo sam. O da, sada mogu da uživam. To je prelepo. Jao, ne mogu da se zaustavim. Gotovo, Miley, sad ti. Znam, da vidimo. Kako velika flaša. To će biti jako dobro. Oho. Nisam znao da je Miley tako jaka. Hajde. Da, uspela sam. To je bilo moćno. Jeste vidjeli? Uspela sam. Konačno mogu da probam moj pobednički žele. Jao, kako kiselo. Nisam očekivala takav ukus. Da si vidjela svoju facu, Miley. Pa šta? Nisam ni htjela. Oho. Da, veliko pakovanje čipsa. Jao, ja sam dobio baš malo pakovanje. Jako mi je žao. Pa dobro, barem nešto. To je ipak bolje nego ništa. To je ukusno. O, da, ne mogu da se zaustavim. Jel čujete kako hrska? I ukus je ekstra. Šta? Zar sam već sve pojeo? Jao, odlično, na rukvicu imaš, Quentin. Dobro, sad idemo red. Probat ću. Wow, prelepo. Miley ima tako veliko pakovanje. To nije fair. Jede mi se još. Ne, dobila mnogo, a ja malo. Zašto? Ne, Quentin, ne smeš. Šta? Quentin, stani! Vrati mi moj džip. Kako si smeo? Nisam ti dozvolila. Stani. Samo sam hteo da ti pokažem nešto. Eto. Šta je tamo? Video? Zanimljivo. Dečko kaže da sa druge strane pakovanja ima sos. Moram to proveriti. Da, hajde da vidimo. Krećemo. Evo sosa, jesam rekao. A ti si se ljutila. Wow, Quentin, tako si pametan. Posluži se. Hvala puno. Hej, vidi ovo. Kako visoko pakovanje. Zašto je tako teško dohvatiti čips? Okej, stavit ću ga ovako. Tako će biti lakše. Da, to je prelepo. Obožavam čips. Čekajte. Zašto tako brzo nastaje? Izgleda da sa druge strane nema dna. Quentin, Miley? Da li zaista jedu iz mog pakovanja? Ej, šta vam je? To je moja hrana. Ne, nemoj. Gotovi ste? Sad ću vas prebiti. Jao, izgleda da ovog puta nisam ništa dobila. A ja sam dobila burger. Ekstra. Tako sam srećna. Oho. Da, blago meni. Nikad u životu nisam vidio tako velike burgere. Miris je divan. Obožavam ga.
Ajde, Quentin, možeš ti to? Da, pogledat ću šta je unutra. Kako teška lepinja. Ajde, Quentin, možeš ti to? Još malo. Šta je to? Kakav užas. Quentin? U pomoć. Je li to bio san? Jeste. Dobro je. Okej, hajde da vidimo šta je unutra. Iako se malo plašim. Valjda ništa neobično. Probat ću pljeskavicu. Ukus je super. Ne mogu da verujem da nisam ništa dobila. Provjerit ću to uz pomoć naočara virtualne stvarnosti. Šta je to? Da, mali burger. Videla sam ga. Sad ću ga probati. Da, ukusno, ali baš malo. Miley, hoćeš da probaš? Neka hvala, imam svoj burger. Usput, vreme je da ga probam. Dodat ću malo kečapa, tako će biti ukusnije. Jo, i meni se jede. Možda ću... Ne, skloni ruke. Ti si već pojela svoj burger. Sad je moj red. Ali prvo ću dodati malo sirnog sosa. Emily, dosadila si me već, eto ti. Više nikad nećeš uzimati tuđu hranu. Eto. Dakle, konačno smo burger i ja ostali sami. Da, niko nam neće smetati. To je neverovatno. Fuj, Quentin! To je tako gadno. Pokvario si mi apetit. Hvala ti. Padam. Ups, nisam namerno. Žao mi je. Dakle? Šta je to? Kakvo je to čudovište? Dali su nam hobotnicu. Ozbiljno ne! Da, baka odmara danas. Da ližem hobotnicu? Ja to radim svaki dan. Oh my god. Nađi ovamo, male moje. Prelepa si. A tvoji pipci mi se najviše sviđaju. Da, slatka. Hajde, ti si sljedeća. Hvataj. Ups, nisam uhvatila, kakva šteta. Ne, vratila se. Dobro, sad ću te pojesti. Ne plašim se te. Ne, ipak se plašim. U pomoć, živa je. Jao, kakav užas. Skinite je sa mene. Devojke, pomozite baki. Mamice, baš nezgodno je ispalo. Gde je moja kosa? I naočare? Ništa ne vidim. Evo je moja perika. Odlično. Ups, bako. Bako, hajde da otvorimo. Pitam se šta je ovo? Mislim da su to moji omiljeni rezanci. Prvo kartice. Super, ja ću lizati. A ja ne radim ništa šteta. Ja ću danas lepo jesti. Odlično. Da vidim. Tamo se nešto pomera. Da vidim. Ne, to su larve. Nije mi dobro. Mirno, diši duboko, draga. Evo ti štapići, uzmi i jedi. Jako se plašim insekata. Dobro, sve je u redu, hvala bako. Moram da se smirim i koncentrišem. Da, počinjem. Ne mogu. Dobro, Wednesday, uzmi to. Diletanti, zar vi nikada niste jeli larve? Devojko, ustaj. Hajde, otvori usta. Eto, svaka čast. Možeš isprati usta specijalnim sredstvom, izvoli. Hvala puno, bako.
Ne, samo nemoj piti. To ne sme da se guta. Otrovat ćeš se. Nije mi dobro. Živa sam. Najviše na svijetu, a volim prženu hranu. Zato ću dodati malo vatre u svoje jelo. Idemo. Gotovo. Sada mogu probati. Kakav užas! Wednesday jede larve. Jao, jadna. Devojke, ko želi burger, jeli? Hajde da vidimo kartice. Kakva šteta, ja nemam ništa. Rado ću probati ovaj burger. Ja ću da ga ližem, super, super. Dođi ovamo, mali. Dakle, prvo ću liznuti lepinju. A zatim paradajz. Da, prelepo. Jako mi se sviđa ovaj burger. Super, šta je dalje? Polizala sam svaki sastojak. Divno. Gde je Bako? Okay. Bako, čao, našla sam te, izlazi. Jao. Prijatno, Bako. Biće zanimljivo gledati kako ćete ga jesti. Znate, promenila sam mišljenje. Uopšte ne želim da grizem taj burger. Fuj, baš je odvratan. Znate šta, došla mi ideja. Vreme za pranje zuba. Ako izvadim vilicu, bit će mi mnogo zgodnije. Da, tako je mnogo bolje. Posljednji dodir i gotovo. A mogu vratiti vilicu. Pa, kako vam se sviđam, jeli? Bako, mogu li ja da pojedem burger? Super! Baš mi se sviđa. Ja ću da otvorim i... cool! Taj ne, mačija hrana je odvratna. Ja ću da grizem. Jao, neće mi biti lako liznuti to. A ja ću sa zadovoljstvom gledati kako ćete raditi to. Što se ona tako raduje mačijoj hrani? Ne razumem. Jao, izgleda da su me provalili da želim da postane mačka. Biti prvi je uvek teško. Pogotovo ako je to hrana koja smrdi. Fuj, pokušat ću da začepim nos da se ne mučim. Kakav užas, fuj, fuj, fuj. Gotovo, Bako, sad ja. Moram da budem što više, onda ću brže postati mačka. Smislila sam nešto. Napravit ću sebi tost. Tako će mi biti lakše da pojedem sve to. Da, odlično. Sada mogu jesti. Moram izdržati. Jako želim da postane mačka. Ja, ona je poludela. Wednesday, vidi je. Hej, gde ćeš? Šta je bilo? Okay. Ništa, jedi. Eci, peci, pec, ti si mali. Umorila sam se da čekam. Mamice, to je kaktus. Da vidimo. Ne, ne želim da ga jedem. Imala sam sreće, dobro je. Ne, ližem. Wednesday, puštam tebe da počneš. Hajde, ukusan je. Jao, devojke, vrti mi se već u glavi, stanite. Dosta. Ostao je kod mene. Dobro, znate šta? Smislila sam nešto. Šta je tamo? Stavit ću lažni jezik i prevariti sve. Tamo nema ništa, draga. Onda mi se učinilo. Dakle, vreme je da poližem taj kaktus. Gotovo? Jao, Bože. Moraš hitno da skloniš sve iglice iz jezika. Da li te mnogo boli? Ma ne, Bako, mislim da, mnogo me boli. Jadna ja. Baka će te izlečiti. Izdrži, uskoro će proći. Evo ti flaster. Hvala, Bako. Ups. Šta je to? Jezi. Ajoj. Ups, to nisam očekivala. Bako, sve u redu.
Moje zinke na mesto, to je bila samo šala. Hvala Bogu. Let's go! Wednesday, sad ti prijetno. Oh, yeah? Pa dobro. Prvo se treba rešiti svih iglica. Uradit ću to uz pomoć motorne testere. Da. Ma dajte, već sam završila. To je to. Sada mogu probati taj kaktus. A više me ne plaši. Što me tako gledate? Kakav je? Jela sam i goru hranu. Odvratno. Delim WC sa ovom siromašnom. Oho, a Bella ima tako luksuzan toalet. Naravno, imam čak i toalet papira, dragulja. A ja imam od $1. Odlično izgleda. Pogledajte. A ja imam... Na mom toalet papiru je neka sluz. Kako odvratno. Fuj, ne sviđa mi se. Bacit ću to. Kakav je to zvuk? WC šolja će sada eksplodirati. Ne. Pogledajte, sad je ceo toalet u odvratnoj sluzi i peni. Moram da bežim. Ne, ti ćeš ostati ovde. Ovo je bilo sjajno. Tako joj treba. Otvorite, molim vas. Pustite me da izađem. Ne. Devojke, molim vas. Pogledajte, sad sam sva u ovoj zelenoj peni. Jako smrdi. Fuj, odvratno. Ti si smešna. Stanite, nevaljalice. Odmah operite toalet. Ovaj nerad ste vi napravile. Znači vi ga morate uspremiti. Odmah. Jao, kako odvratno. Sad ću povratiti. Bella, peri to bolje. Ne želim da nas teraju da sve ponovo peremo. Trudim se, ali to je jako odvratno. Loše mi samo od pogleda na to. Jao. Perite bolje, devojke, i nemojte kasniti na časove. Ovog puta treba da napravite savršenu haljinu za lutku. Ko dobro obavi posao, dobit će odličnu ocenu. Obožavam ovu aktivnost. Ja imam lutku, baš je lepa. Imam čak i nekoliko listova šarenog papira sa koncem. A šta vi imate? Oho! Da, moja lutka ima svoj sto sa šminkom. Oho, Bella, kako sve sija. Da, jer je to sve zlato. Moja lutka ima najskuplji zlatni češelj. Ne, ni nešto. Želim da promenim frizuru. Naravno. Sad ću otopiti jednu zlatnu polugu. To neće dugo trajati. Sad čekajte još malo. O, da, to je to. Vaše tečno zlato je spremno. Izvolite. O, da, a sad ću da umočim lutku ovo tečno zlato. Oj, spalo odlično. Baš mi se sviđa takva frizura. To je baš u tvom stilu. Oho, a šta ja da uradim? Dobro, sad ću pronaći češelj za lutku. Ne, to nije to. Evo češlja. Aha, očešljaću svoju lutku. Hajde. Čekajte, šta je to? Fuj, kosa je sva u sluzi. I devojke mi se opet smeju. Moram to brzo da popravim, ali kako? Smislila sam. Sad ću ošišati svu kosu. To je najlakše uraditi sa makazama. Odlično. A sada uzimam pređu i lepak. Aha. Dakle, naneću lepak na glavu. A posle zalepiti pređu. Super mi ide. Baš mi se sviđa kako je spalo. Njena kosa je tako lepa i mekana. Devojke, a šta vi imate? Moja lutka će imati također lepu kosu.
Prvo je treba očešljati. Odlično. Sada uzimam šarene pramenove i prikačit ću ih na kosu. Odlično. Sada izgleda tako lepo. Pogledajte. Ali to još nije sve. Sad ću uviti lepe lokne. O, da, divno. Sa frizurom sam završila. Ali treba sad izabrati neko lepo odelo. Kako vam se dopada ova haljina? Ne. Nije nešto. Možda ova? Ili ova? Jao, koju da izaberem? Sve nije to. O, da, ovo je savršeno. Sada moja lutka izgleda tako lepo. Oduševljena sam. A meni treba stilista. O, evo te. Hajde, brzo izaberi moj lutki prelepo odelo. O, to je lako za mene. Sad ću nešto smisliti. Imam savršenu zlatnu tkaninu. Sad ću brzo sašiti haljinu po njenim merama. Eto, sve gotovo. Izvolite, vaša lutka je u savršenoj haljini. O, da, to izgleda divno, sviđa mi se. Što ja da smislim za svoju lutku? O, znam! Imam mnogo šarenog papira. Sad ću oblepiti lutku šarenim komadićima. Bitno je koristiti različite boje. Pogledajte kako lepo je spalo. Više niko nema takvu haljinu. Da li ste već završile? Onda mi pokažite sve lutke. Prvo Bela. O, kakva lepa zlatna haljina. Nije loše. Dajem 5+. Znala sam da će vam se dopasti. A sada lutka Liv. O, kako lepo sjaj haljina. Baš je moderna, sviđa mi se ideja. Ovo je samo 5. Moja prva 5, hvala. Ova haljina izgleda tako drsko i moderno. Zanimljivo. Ali šta se dešava? Hej, prestanite da polivate vodom moju lutku, devojke, dosta! Jao, ovo izgleda odvratno, Jess, mogu ti dati samo 4. Ali tako sam se trudila. Imam tako lep burger za ručak. To mi je pripremio lični kuvar. Šta? Da, ja imam set sushi. To je prelepo. A siromašna Jess nema ništa. Nema dovoljno para za hranu. Hajde da vidimo šta su mi roditelji stavili. 2 komada buđavog hleba. O, to su moje drugarice Buba Švabe. Ćao, čao. Tako sam gladna. Šta je to? Buba Švaba? Kako odvratno. To je prelepo. O, ne, to je neka buba. Sklonite od mene. Šta? Pobegli su? Znači, sada je njihova hrana moja. Super. Dakle, prijatno mi. Da, to je prelepo. I burger je tako dobar. Nikad nisam jela ovako nešto. Hvala vam, moji mali prijatelji. Vi ste najbolji. Ćao, Besu. Ćao, Tugo. Hajde da otvorimo i vidimo šta nas čeka. To su Buba Švabe. Ćao, lepotice. Dobro, sad ćemo da vidimo ko će da ih jede. Ne. Ja ću ostati gladna. O, ne. Hajde ponovo da izvučemo kartice. Neću da ližem ove Buba Švabe. Ma dajte, to je lako. Dođi ovamo. Jao. Nećete pobeći od mene. Eto vam. Jao. Kad će se smiriti? Da vidimo. Da. Prebio sam jednu Buba Švabu. Sad ću joj polizati. Oh my. Dakle, da vidimo. Kako gadno. Radost, sad ti. Oh yeah. Ne plači, Tugo.
Sad ćemo izlačiti bubašvabu. Gledaj pažljivo. Dakle, doktor je spreman. Počinjemo. Okay. I udarac. O ne, izgleda da je ne možemo spasiti. Jao, šta sam uradila? Hajde, hajde, dođi sebi, molim te. I još jednom. Hajde. O ne, požar. Ostalo još gore. Ups, ništa nije ostalo od bubašvabe. Kako da pojedem to? Dobro, probat ću malo. Uj, kako odvratno. Jadna ja. Idemo dalje. Eci, peci, pec, stici, mali, pec. Wow, kako lepa torta. Uzmite kartice. Hvala. Dakle, ja ću jesti tortu, to. Ja opet nemam sreće. Odlično. Tortu sigurno neće odbiti. Ja ću je prvi liznuti. I jedva čekam. O da, to je prelepo. Izgleda da je se bes malo zaneo. Sad ću mu pomoći. Njam, njam, njam. Hej, Radost, vrati mi tortu, odmah. Ne može, već si liznao tortu, sad je mu red. Onda je niko neće dobiti, jel ti jasno? Bes, šta radiš? Prestani, plašiš nas. Izvinjavam se, nisam mogao da odolim. Jao, kako tužno. Jadna torta. Smiri se, Tugo. Eto, sad možeš jesti. Dobro, probat ću malo. Šteta što torta ne izgleda privlačno. Ali... i dalje ukusna. Tugo, ne plači, posluži se. Hvala puno. A ti ne možeš. O da, torta je divna. Mogu li ja da vidim? Wow, dobili smo marshmallow. Daj kartice, Tugo. Otvaramo. Ja, opet ništa. Hoćete da pojede marshmallow? Vrlo rado. A ja ću ga polizati. Baci kocku. Znate šta? Ja imam štapić. Sa njim će biti baš zgodno jesti marshmallow. Da, tako je. Samo ga treba malo ispeći. Hajde, Besu, iznerviraj se. Hajde. Nećeš? Dobro, onda imam ideju. Vidi, to je tvoja omiljena slika, jel da? A gledaj šta ću sada uraditi. Što radiš? Vidi, sad si još lepši, jel da? Kako si mogla? Kako si me iznervirala? Da, to je druga stvar. Sad ću ispeći svoj marshmallow. Ups. Izgleda da sam preterala. Moj marshmallow izgoreo. Uj, sad više nije lep. Smiri se, to je bila šala. Smiri se, molim te. Jo, sve je spalio. Ne, nisam. Samo sam ispekao sve komade odjednom. Unutra su baš ukusne. Vidi, samo ne treba jesti crnu koru. Neću ti dati. Da vidimo. O, ja obožavam ljutu papriku. Uzmite kartice. Šta? Ne. Ne podnosim ljuto.
Prokletstvo! Nemam sreće! Dobro, ja već znam šta će biti. Ova paprika je mnogo ljuta. Gotovo, uspela sam. To nije bilo teško. To se ne računa. Moraš polizati papriku iznutra. Hajde, tako će biti lepše. O ne, samo ne to. Ajoj, kako peče? Dajte mi vode brže. Hvala. Ali čaša je prazna. Što? Nisam mogla da pomognem. Ja sam beskorisna. O, tugo, baš si mi pomogla. Hvala. Tvoje suze su najlepše, ali nisu ukusne. Hvala. O ne, verovatno ću umreti. Paprika je jako ljuta. Poželite mi sreću. Plašim se. Mamice. Kako ljuto. Jadna. Sad ćemo ti pomoći, ne brini. Hajmo kod frižidera. Srećno. Hajde još malo. Eto, to je hladno. Biće ti bolje. Kako dobro. Tako je zaista mnogo bolje. Hvala, radost. Let's go! Wow, kako veliki sladoled. Hej, drugari, a šta je sa karticama? Let's go! Tugo, a bez? A sada da vidimo. Da, blago meni. I meni. Samo radost nije imalo sreće. Nema veze. Svakako sam srećna zbog vas. Okay. Hajde, probaj. Izgleda super. Daj mi da probam. Ne može, to je moj sladoled. O, baš je lijep. O da, oduševljen sam. Čekaj, a šta bi sa mnom? Skoro si sve pojela. A ja? Ne brini, Tugo. Sad ću rešiti taj problem. Hej, druže, budi dobar, daj sladoled. Jel čuješ kome kažem? Ne može, nisam završio. Dovoljno ti je bilo, Tugo, pomozi mi. Hvala, radost. To je mnogo slatko i lepo. Baš ukusno. I hladno. Smrzla sam se. O ne, šta da radimo? Treba hitno ugrejati Tugu. Odlično, kapa. To treba pomoći. Tugo, kako si? O ne, to ne pomaže. Treba smisliti još nešto. Znam. Hajde, moraš pomoći Besu. Hajde, treba nam tvoja vatra. Je li to sve šta možeš? Da, sad je super. Bravo. Tugo, postaće ti bolje? Kako prija. Hvala, prijatelji. To je baš lepo od vas. Baš nam je drago što si se vratila. Mogu li ja otvoriti? Neverovatno. Jeste nekad probali tako veliku lizalicu? Moći ću da je probam. A ja ću da je zagrizem. Imat ću sreće drugi put, nema veze. Prijatno vam, prijatelji. Kako je teška. Thank you. I lepa. Baš mi se sviđa. Oduševljena sam. Jao, kad će već završiti? Hoću ja lizalicu. Hoćeš da igramo Uno? Šta? Izgubio sam, kako to? A sada, hajde da pevamo. Prestani. Sad ću te pobediti. Ne može. Umorila sam se da je ližem. Hajde već. Uzmi je, ne mogu više. Konačno. Jedva čekam da probam. Moj zubi. Kako je tvrda ova lizalica. Sad ću je razbiti. Tako je.
Eto ti još. Oh my god. Ne boj se, Tugo, sve u redu? Da, tako je. Baš je slatka. Ma dajte, poslužite se. Very Oh, hvala, to je baš lepo od tebe. Jeste već tu? Odlično! Želim nešto čokoladno. Ozbiljno? Pa dobro, sad ću da počnem. Uzet ću kolač. Hvala, bako. Prelepo. Dakle, spremna sam da počnem. Prvo treba ugrejati čokoladu. O, da, kako se lepo topi. Super. Mogu to gledati non stop. Gotovo. Ko je rekao čokolada? Evo je. Skloni se odavde. Ipak ću je dobiti. Ne može, to je moja čokolada, marš odavde. Ja, ali tako sam hteo. Ne brini, dragi, uzmi ovo. O, hvala, bako. Sad ću probati. Bingo! Smislio sam nešto. Uzet ću jagodu i stavit ću je između dve čokolade. Jao, ni nešto. Bolje da pojedem to. Tyler, možda ti treba mikrotalasna, jeli? O, da, bako. To je odlična ideja. Hvala. Gotovo. Može da se vadi. O, pogledajte. Čokolada se istopila. Napravio sam odličan desert. Jagode u beloj čokoladi. Sad ću još nacrtati slatke face i to je to. Gledaj, bako. O, da, to je preslatko, svaka čast. O, ostalo još čokolade. Odlično. Sad ću je sipati na svoj desert. Ovo ću politi belom čokoladom, a ovo crnom. I na kraju ću uzeti plavu čokoladu, baš je lepa, jel da? O, ispalo je preslatko. A sad ću i ja napraviti slatke face. O, gledajte, to su divne životinje. A lepota. Nisam razumela. Moram dobiti čokoladu. Jao, nikako da se smiri. Ja sam već rekla ne. Dobro, dobro. Sad ću ti odseći jedno pače. Ovo će mi trebati. A ovo možeš da uzmeš. Izvoli, samo se skloni odavde. O, konačno. Jeste već shvatili šta želim da napravim? Eto, ostalo ga je samo obojiti. To je to, ovo je roze, flamingo, svaka mi čast. Jo, neverovatno, to je prelepo. Hvala, bako, znam. Dakle, mi smo završili. Možeš jesti. Wow, kako je sve lepo. Počet ću od ovog. Super. O, šta je ovo? Flamingo, stvarno? Sad ću ga probati. Jo, prelepo. Sviđa mi se svaki deo. Ne mogu da se zaustavim. I poslednje jelo. Jedva čekam da probam. O, da, divno. Ovo jelo mi se najviše sviđa. Bako, pobedila si, čestitam. O, šta ozbiljno? O, baš mi je drago. Hvala puno. I što se ne radujete? Poslednji dodir, završila sam. Dakle, ovog puta želim nešto čokoladno i u obliku kocke, jel može? Nema problema. Dozvolite meni da počnem. Dakle, prvo ću istopiti čokoladu različitih boje. Tako je. O, to će biti veoma lepo. Ne sumnjajte. Dakle, moja čokolada je spremna. Sipat ću je u vreće za šlag. Tako je. A zatim ću iscediti sve u kalup. O da, to će biti duga. Sad zelena boja. A zatim plava. I na kraju ljubičasta. Odlično. Šta je to? Šta se dešava? Dobro, dobro, smiri se. Sve će biti u redu. Sad će sve biti. Ne topi se. Zašto? Jo, jadan. O, tačno. I
Imam nešto za tebe. Izvoli, to je knjiga sa receptima. O, bako, hvala. Tamo sigurno piše kako treba topiti čokoladu. A, da, evo. Sve jasno. Počinjem. Dakle, uzet ću kalup i stavit ću unutra svu čokoladu. Tako je. Odlično mi ide. O, ne! To je knjiga. Šta sam uradio? Treba ih hitno izvaditi. Jao. Čekajte. To je dobra ideja. Da, to se može pojesti. Prelepo. Ja sam genije. Sad ću napraviti još jedan kvadrat. Eto ga. Da, sad ću spojiti sve to. Gledajte, napravio sam čokoladnu kocku. O, svaka ti čast. O, ne, je li to moja knjiga? Nije mi dobro. Baka se onesvestila. Morat ću da je spasim. Ne treba to. Bako, hajde, ustajte. Šta je bilo? Šta se desilo? Da. Vreme je da skidam svoju čokoladu. Ostalo naći kalup. Ova kutija će mi odgovarati. Sklonit ću sve suvišno, a unutra ću sipati roze čokoladu. Pogledajte kako lepa boja. Svaka mi čast. Čokolada se stvrnula, a mogu da izvadim. Hajde, zašto neće? Dobro, uzet ću okladnju. Eto, uspjela sam. Svaka mi čast. A sada treba sastaviti kocku. Hajde, molim te, ne padaj. Da, tako je. I gore. Uspjela sam. I baš sam se umorila. O, ne. Sve sam isprljala u čokoladi. Kako sam smotana. Morat ću da perem to. Jao, šefe, je li to vaša čokolada? Ne brinite, sad ću sve da vratim. Eto, gledajte, sve na mestu. Bako. I šta sad da radim? Treba nešto smisliti. Jao, strašno. Treba skloniti sve konce. Dobro, nadam se da sam sve sklonila. Vreme je da sastavim svoju kocku. Gotovo. Kocka je spremna, a unutra ću sipati fil. Zatim ću staviti koru, žele i malo voća. To je to. Bako. Opet vi. Šta je to? Ja nisam namerno, izvinjavam se. Nemojte da se ljutite. To je za vas. O, šta je to? Sad ću probati. Prelepo. Ali pratim vas, Bako. Da, drago mi što vam se svidalo. Sad ću umočiti bananu u tečnoj čokoladi i staviti ih u svoju kocku. Ponovit ću to nekoliko puta. Lepota. Tyler, hoćeš da probaš? Hvala, bako, baš ukusno. Tyler, ne želim da to metam, ali izgleda da si zaboravio na nešto. Da, tačno. Da, sad ću napraviti kocku. Unutra ću staviti koru, zatim fil, opet kora. Šta još da smislim? Ideja. Uzet ću moje omiljene bombone Skittles. Da, tako je. Sipat ću sve. Tako je. I probat ću jednu bombonu. Baš je lepa. Zatvaram i to je to. Svaka čast. Prijatno, draga. Osjećam da će pobjeda biti moja. Wow, koliko slatkiša! Počet ću od ove čokoladne kocke. Da vidimo šta je unutra. Wow, koliko bombona! Neverovatno! Baš mi se sviđa. Obožavam Skittles. To je divno. Idemo dalje. Vreme je da probam ovu roze kocku. Da vidimo šta je unutra. Neverovatno. Čokolada je prelepa. I punjenje je super. Divno. Zadovoljna sam. Ali to još nije sve. Ostala je poslednja šarena kocka. Izgleda neverovatno. Wow, unutra su jagode. I žele, i kore, i fil. Tu je sve
sve što jako volim. Baš sam zadovoljna. O, da. To je najlepše što sam ikad jela. Odlučila sam, to je najbolja kocka. Da, ja sam rekla. Pobeda je moja. Pažnja, pažnja. Želim opet nešto čokoladno u obliku jaja. Šta? Jaja? Ozbiljno? Misli. Da, imam ideju. Dobro je što sam ponela sa sobom ovaj kalup. Dakle, napunit ću ga belom nutelom. Ali to još nije sve. Unutra ću staviti 2 čokoladnih jajeta. Bako! Ups, izvinjavam se. Hvatam. Dobro je, sve u redu. Bako, opet vi? Ups, žao mi je, nisam namerno. Tyler, hoćeš mi pomoći? Naravno, nema problema. Uključujem. O, kako se trese. Gotovo. Sad ću napraviti oblik jajeta. Eto, divno. Ostalo je napraviti slatku facu. O, divno. O, Tyler. Hej, skloni tu knjigu. Moraš da kuvaš. Hajde. Jao, opet vi, Bako. Kako ste mi dosadili? Bako, odlično zavitlava šefa. Ne zavitlavam je. Hajde, kuvaj. Ali šta da smislim? U stvari, imam odličnu ideju. Što bih nešto spremao kad mogu poručiti to? Eto, sad imam čokoladne jaje od Milke i Oreova. Pa dobro, neka te. Prijatno, draga. Wow, neverovatno. Ali probat ću prvo ovo. Da vidimo šta je unutra. Wow, uzet ću jedno jaje. Da vidimo. Baš ukusno. Nikad nisam jela takva jaje. Sviđa mi se ukus. Prelepo. Dakle, to sam pojela. A sada mogu probati ovog pingvina. Wow, divno. Jako mi se sviđa. Hvala puno. I ostalo je ovo ogromno roze jaje. Sad ću ga razbiti. Zašto neće? Hajde! Da, uspela sam. O, da, to je jako zabavno. Kakav je ukus? Neverovatno, oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Wow. Divno. Dakle, spremna sam da najavim pobednika. Čestitam. Opet ja. Svaka mi čast. Ne brini, dragi. Jel vam se dopao naš izazov? Onda stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao, drugari. Kako mala kanta Maltesers. A za koga je tako mala porcija? A kod mene srednja veličina. Da, imam veliku kantu Maltesers. To bi trebalo da bude jako ukusno. Jao, Wednesday, imaš mrvicu? Pa šta, to će svakako biti ukusno. Sad ću da probam. Došla mi ideja. Poješću bombone kroz slamku. O da, odlično mi ide. Sve sam pojela. Sad ti, Mike, hajde. Da, tačno. Let's go! Došla mi ideja. Imam u rancu nešto zanimljivo. To je tobogan. Sad ću ga sastaviti i spustiti svoje bombone po njemu. Gotovo. To će biti jako zabavno. Vidjet ćete. Gledajte, ja sam rekao. O, da. A dole ću bombonu čekati ja. Ukusno. Moram pustiti još bombona. Hajde, spuštajte se moje lepe čokoladne kuglice. O, da, ja sam genije. O, to zaista zabavno izgleda. Njom, njom, njom. Želim još i još. O, šta? Nema više? Sve sam pojeo. Enid, jedi sad ti. Dobro.
Sad ću probati. Ja imam ne samo veliku kantu, nego i bombone veličine moje glave. O, da, ukus je divan. Daj nama malo. Što? Kako da ne? To su moje bombone, a neću vam dati. To nije u redu. Ako Enid neće sama da mi da, oduzet ću joj Maltesers. Treba napraviti rupu u stolu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Da, uspela sam. Ejo, a gde su mi bombone? Wednesday? Kako te nije sramota? Izvini, nisam mogla da odolim. O, prvi put vidim cornflakes i mleko za mrave. A kod mene taman. Ali ne sviđa mi se ih boje. A ja sam opet imala najviše sreće. Imam najveće pakovanje cornflakesa i mleko. Mike, počni ti. Vratite mi, to je moje. O, ideja. Pošto sam dobio najmanju porciju, treba je odgovarajući pojesti. Mali stočić, mali tanjir i mala salveta. Otvaram pakovanje i sipam sve u tanjir. Jao, kako slatko. A sad ću dodati mleko. O, da. Jedva čekam da probam. Prelepo. Završio sam. Ko je sad? Wednesday, hajde, kreni. Let's go. Dobro, a već sam pripremila tanjir i kašiku u obliku lopate. Sipat ću cornflakes u tanjir, a zatim dodati mleko. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Nahrani me. Neću da se naprežem. Hajde još. Mamice, kakva je to ruka? Ta je Stvar, član porodice, ne plaši se. Hvala na pomoći, Stvar, a bilo je ukusno. Sad možeš skloniti tanjir. Enid? Da, sad ja. Tako sam gladna. Sad ću probati. O, ideja. Treba mi tanjir odgovarajuće veličine. I znam gde ga mogu naći. O, da. Ovo je moj novi bazen. Ovdje ću sipati mleko i dodati cornflakes. Wow, kako moćno. Neverovatno. Ispunit ću svoju maštu. I iskupat ću se u cornflakesu. O, kako prija. Blago meni. O, za malo da zaboravim na patkicu. Super. A sada mogu početi da jedem. O, prelepo. Je li to krofna? Zašto je tako mala? A ja imam lepu srednju krofnu. Svaki dan jedem takve. A kod mene je ogromna krofna. Nikad nisam video takve. Jedva čekam da probam. Wednesday, imaš najmanju hranu. Wednesday, ne plaši ga? Nisam ni htjela, ali drago mi što sam uspela. Moram stisnuti krofnu. Da, tako je postala veća. Gledajte, sad je mogu pojesti. Kako ukusno. Tako sam gladna. To je to. Sad je red na Enid. Da. O, došla mi ideja. Gledajte mi usne. Spremna sam da vas izljubim. Počni od mene, Enid. Aj, šta ti je? Drugari smo. Ja, ovi dečaci. Dobro, probat ću sama svoje usne. Ekstra su. Vreme je da probam i samu krofnu. Kako je mekana. O, topi se ustima. Ekstra. Mike, sad ti. Konačno, toliko dugo sam čekao to. O, krofna je tako velika, neće biti lako pojesti je. Ovdje treba veća salveta. Izvini, Wednesday. Dakle, počet ću da jedem. Odseći ću sebi mali komad. O, to je prelepo. Devojke, neću skoro završiti. Neću da žurim, uživat ću u svakom komadu. Prelepo. Umorio sam se.
Ali neću se zaustaviti. Nastavit ću da jedem. Ostalo je još malo. Jesi završio da jedeš, Mike? Čestitamo ti. Ni prošlo ni 100 godina. I meni je drago. To su bili najlepši 80 godina u mom životu. Kakve su to dugmići? Nemam pojma. Onda ću ja prvo pritisnuti. Jel mogu? Šta se desilo? Vidi. Wow, šta je to? Ovo liči na vrlo malu čokoladicu. To je mala Milka, preslatko. Čak mi je žao da jedem to, ali ipak ću probati. O, da, čokolada ne može biti ružna. Šteta što nemam više. Želim još, hajde. Izvinite, ali sad je moj red. Pritiskam. Što ste se uplašili? To je samo čokolada. A već imam plan kako da je pojedem. Sad ću napraviti nešto uz pomoć noža. Sad čekajte. Sad ću spojiti detalje i... gotovo. A gledajte, sad imam čokoladni kovčeg. Kako vam se čini? To je ukusno i lepo. Moj najlepši san. O, da. Ukus je divan. Sviđa mi se. Maj, brzo pritisni dugme. Hajde. Dobro, sad ću. Gde je moja čokolada? Ne vidim ništa. Čokolada mora biti ogromna. Sigurno ćemo je primetiti. Vidim je. Ubit će nas. Za nekoliko sekundi zemlja će se sudariti sa velikom čokoladom. A niko ne zna kako zaustaviti to. O ne, gubimo signal. Let's go! Enid, vadi fen. Pokušat ćemo da istopimo čokoladu. Pomoći ću vam. Moj bacač plamena će to brže uraditi. Da, uspelo je. A sad nam treba kišobran. Zaista je krenula čokoladna kiša. Ukusno. Da, to je prelepo.